Sve ono što je spremala proteklih 6 meseci demonstrirat će večeras. Jelena Karleuša je spremna za koncert Viva la Diva. Pop diva Jelena Karleuša večeras će održati spektakularni koncert na Ušću pod nazivom Viva la Diva. Ona je kasno sinoć imala generalnu probu na kojoj je društva pravila celokupna ekipa saradnika koji su vodili računa da se ništa ne prepusti slučaju. Juče je bilo završeno i postavljene bine kao i 800 kvadratnih metara LED ekrana. Pored toga, završena je i montaža svih liftova koji će biti sastavni deo bine i nastupa. Kapije Ušća će biti otvorene od 17 časova, a pre zvaničnog početka koncerta publiku će zabavljati DJ-evi i bend koji će svirati popularne strane hitove. Karleuša će večeras izvesti više od 30 numera koji su podeljeni u 5 segmenata.